redakcija, poštovani gledaoci, teži da informativni program nekako izmesti na teren. Znamo i zbog čega, jer na terenu su daleko objektivnije i na licu mesta može da se vidi ono što možda u studiju i ne može. Zato smo po dogovoru sa mojim domaćinom Zvonkom Minićem, direktorom Direkcije za uređenje i izgradnju UBA, dogovorili da ovu nedeljnu emisiju Argument Plus izmestimo u njegovu kancelariju. Zvonko, hvala puno i nadam se da ćemo, u stvari da ćete vi, Zvonko, ukrstiti argumente sa gledaocima i naravno sa svima koji budu gledali, a verovali ili ne, emisije u kojima vi ugostujete su zaista gledane. I posle emisija često mi se desi da me susretnu gledaoci, građani i zamole da postavim još neko pitanje. U glavi mi je dosta toga i pored onoga što sam ja zamislila i pripremila, verujte da ću postaviti i ono što vas interesuje. Zvonko, ispratili smo 2012. godinu, vi ste 6 meseci bili na čelu ove i te kako važne institucije u varoši UB. Ja bih voljela na samom početku ovog izdanja da iznesete argumente sa čim ste se suočili, kako ste se izborili, pretpostavljam da nije bilo lako, jer posle, ovo je, čini mi se, u budžetu najvažnija, jel tako, stavka Direkcije za izgradnju. Pa zavisi kako ko smatra. Trebalo bi biti najvažnije i najozbiljnije, mada u godišnjem budžetu do 2013. nisu baš takve tendencije. Jedino je direkciji smanjen budžet za 20 miliona, a ostali su povećani, dobro. O tom po tom. Prošla godina je bila poprilično teška iz tih prostih razloga što ste došli u pola godine, niste vi pripremali planove, niste organizovali posao, a trebalo je što pre odreagovati. Vrlo važna stvar je bila da se na UBU možda po najbrže u Srbiji formirala vlast i da smo došli na neke poslove koji su nam uglavnom poznati i nastavili, znači, neki kontinuitet započeti, posle otvorili nove svakako. Evidentno je bilo da je saldo obaveza 1. jula bio 47 miliona. Ne smatram to ništa nenormalno, ali 47 miliona je 47 miliona koje je trebalo platiti izvođačima. To je bila najveća obaveza, oko 25 miliona za završetak gradskog parka, pa tako dalje, redom ulica Miloša Markovića i ostalo. Ovu poslovnu godinu, znači 2012. direkcija je, mogu da kažem, završila sa nekim pozitivnim bilansom, a kako, evo, jednostavna je matematika, mi smo imali oko 30 miliona obaveza na kraju 2012. godine, a potražujemo od Elektroprivrede Srbije 51 milion. Znači, po ugovoru za izgradnju objekata kao direktna posledica ugljenokopa, je u pitanju cifra od 72 miliona, samo smo 19 miliona dobili prošle godine, znači u ovoj godini treba da dobijemo još 51 milion, a dugujemo 30. Tako da je, mislim, to teška pozitiva za Direkciju za izgradnju, plus što je dosta toga urađeno u 6 meseci. Pre nego što onako obelodanimo šta je sve urađeno, pretpostavljam da mnogi znaju, ali nije na odmet, s obzirom da je ova emisija tog karaktera, da se podsjetimo šta ste uradili i šta planirate. Utisak je i u javnosti, a evo i moj lično, sami ste rekli Kolubara duguje, ali otopljenje nekih odnosa, čini mi se veće razumevanje je sada prisutno. Jel očekujete da se to brzo vrati? Nije bilo toliko sporno, kako da kažem, uopšte pitanje naših odnosa. U prošloj godini je bio sporan nedostatak novca. Dakle, oni su dosta dugovali, znatno sporije izmirivali svoje obaveze. Mogu da kažem da je inicijativom novog direktora dosta toga urađeno. Međutim, ipak su ostale neke obaveze, dakle, koje su prenete u narednu godinu i mislim da mi imamo solidnu poziciju u Kolubari, računajući praktično na tu novu garnituru rukovodilaca, da imaju razumevanje za opštinu UB, da mi tu nemamo neki problema, ali problem opšte besparice svakako je prisutan, pa se odražava i na naše odnose.
Ono što je problem u tim odnosima je da smo mi izgubili osnov da potražujemo u budućnosti pare za otklanjanje tih indirektnih posledica, zato što je taj aktualizovani investicioni program Zapadnog polja završen sa 2012. godinom. Malo tu se događaju neke promene na temu rudarske rente, građevinskog zemljišta i tako dalje. Još nekih osnova, vidjet ćemo kako će to da ide, znači moramo organizovati jedan ozbiljan sastanak da vidimo šta nas čeka u ovoj godini i koji će to izvori prihoda biti stabilni, da znamo na šta možemo računati. Dakle, ovo što se direkcije tiče, razumeli smo se, mi očekujemo prihod od 51 milion za već izvedene poslove koje smo praktično opravdali do 31. decembra u plus za 2013. Ne, plus za 2013. ono što nam sleduje kao redovni prihod, ali taj, kažem, osnov za direktne posledice gubimo. Znači, njega više nema ukoliko se ne dogodi da se ponovo radi neka aktualizacija investicijnog programa, pa se ponovo uvede neka obaveza elektroprivrede, mislim tu i na opštinu Lajkovac i na opštinu Ub, znači o tom potom. Ono, direktore Mijeniću, što je naišlo na pozitivne reakcije javnosti je to što ste vi ispunili, tako reći, sve ono što ste obećali u predizbornoj kampanji. Na prvom mestu da nećete obustaviti radove koje je započela bivša vlast po principu prosto principijelnosti, već ste sve nastavili, a boga mi, na kraju godine se to i završilo. Da, pa evo nekoliko rečenica. Osnovna stvar koju je moja politička opcija nudila jeste završetak tih projekata, dakle, izrada projekta toplifikacije, izrada projekta industrijske zone, akcenat na zapošljavanje i infrastruktura, naravno. Tu pre svega mislim na UB. Mi jesmo ponudili mogućnost da za 4 godine možemo da završimo gotovo sve ulice. I ja sam kao građanin nezadovoljan prethodnom vlašću, pre svega hoću to da uvek pomenem, zato što za 4 godine urade 2 ulice. Dozvolit ćete ovu ulicu pored sportske hale i dole pored ove nove pumpe blizanja, ne znam, 100 i nešto metara, i 2 kraka koja ne mogu zvati ulicom ovamo na izlasku na obilaznicu kod ove Knez Petrol pumpe, 2 koja skoro nisu za saobraćaj. Mi smo, ja mislim, već u drugoj polovini prošle godine uradili više nego oni za 4 godine. To je činjenica, mislim, naravno. Znači, to što smo u kampanji nudili, trudimo se strogo da ispoštujemo. To je dalo relativno loš izborni rezultat, jer, kako reče neko, narodu morate da pričate ono što on voli da čuje, morate da mu obećate, mi nismo nikad bili ta priča. Znači, uvek smo obećavali manje nego li što smo mogli da ispoštujemo, a tako je sada situacija. Iz pozicije opozicije, gde ste vi bili, vi niste baš tako loše prošli, a tome u prilog ide da ste uspeli da budete koalicijono jako kapacitete, je li tako? Dobro, ja mislim da smo i dalje vrlo jako koalicijonog potencijala, upravo iz tih razloga smo uvek bili korektna politička opcija, dosledna, koja je uvek ispoštovala dogovor. Dakle, nismo nikad bili oni koji će okretiti leđa, povijati se onako kako vetar duva, to nas je do duše i koštalo, ali mislim da je za neku koliko toliko normalnu politiku to neophodno. Mislim da mi napred ne možemo bez jednog čvrstog i korektnog dogovora. Kamo sreće, zaista da malo imamo više konsenzusa na neke osnovne teme. Znači, park završen, glavna ulica završena, još nekoliko, 2013. opet stručnjaci, a i mi smo svedoci, svesni smo toga da će biti izuzetno teška. Pa dobro. Vi imate taj mali manjak od 20 miliona, kako ćete se izboriti? Nije manje, to je višak. Ja imam obave za 30 miliona, a potražujemo 50 miliona, plus sredstva. Nemamo mi manjak, ja upravo sam to hteo da naglasim. Mislila sam na projektovani budžet, stavka u budžetu. Pa dobro to, pa pazite, budžet direkcije je oko 300 miliona. Nije problem, 20 miliona je jedna ozbiljnija ulica sa izmenom kompletne instalacije, znači nije problem, za toliko ćemo manje obaveze imati. Mi smo planirali da uradimo svakako 7-8 ulica u ovoj godini. Prošle godine, dakle, je glavna ulica i započeta i završena od jula meseca u okviru predviđenih sredstava i isplaćena kompletno. Dakle, izvođaču za onaj deo koji je bila obaveza opštine Ub. Čak smo i proširili nabavke na izgradnju tog behatona, znate da je to povećalo
vrednosti. Započeli smo rekonstrukciju ulice Save Bojanice, prvu polovinu, gde je urađena rekonstrukcija vodovoda, urađen deo rekonstrukcije fekalnog kolektora i pripremljena ulica za asfalt. Već prvih, da kažem, lepih prolećnih dana treba da bude asfaltirana ta prva polovina, a nastavljamo onda završetak druge polovine. To je ulica 500 i nešto metara, ona će da košta 15 miliona, sigurno ukupno. Nije to mala investicija. Uradili smo ulicu po kompletno isprovedenoj proceduri Radomira Sofronića, uradili smo ulicu Nova 1, uradili smo pristupni put i kompletnu obilaznicu oko sportske hale protivpožarni put, uradili smo završetak ulice 8. marta, uradili smo nekih 300 i nešto metara u Gunjevcu put, uradili smo 830 metara put u Raduši, uradili smo 400 metara put u Sovljaku. Znači, kad sve to saberete, to su dosta značajni i veliki poslovi. Za ovu godinu mislimo da ćemo nastaviti sličnim kontinuitetom. Imamo ugovor sa Kolubarom Građevinar za asfaltiranje lokalnih puteva i ulica sa nekom sitnijom pripremom podloge. Tu možda ima prostora još za jedno 10 miliona radova koje ćemo odraditi ovog proleća i po planu i programu nastaviti pripremu dalje ulica. Prve na redu su nam, znači, sem završetka ulice Save Bojanić, ulica Gojka Doronjskog i tri ulice na ovom Sandića imanju. Za ulice, na Aleksića imanju, izvinjavam se, za ulice na Sandića imanju planiramo da taj projekat kandidujemo u Ministarstvu za saobraćaj, obećali su nam da će ga oni sfinansirati, kao što imamo i dva projekta za koje smo već dobili saglasnost za izgradnju lokalnih puteva, znači put Dohmir Kršna Glava i put Novaci Batalage, koje su ukupno u nekoj procenjenoj vrednosti od oko 75 miliona. Ovih dana pripremamo tender i treba da sprovedemo nabavku u ime Ministarstva za izgradnju ta dva puta, znači i to je ozbiljna cifra. Imamo obećanje da će putevi Srbije da izinvestiraju ovaj deo makadamskog bivšeg regionalnog puta od Pambukovice prema Novacima, a mi svakako na 5-6 mesta ćemo odraditi još po 500 km asfalta. Imamo nameru da uradimo i tu fontanu u gradskom parku, da vidimo još nešto od tih ulica, trgova, što se može uraditi. Trenutno smo juče započeli poslove na izgradnji dela fekalnog kolektora u ulici Bratstva i Jedinstva. Treba da krenemo u ulici 30. juna, zašto su nam urađene nabavke još u decembru mesecu. I dobro, vrlo važni poslove koje radimo trenutno tokom zime su projekat, znači, izrade plana detaljne regulacije za industrijsku zonu i za urbano naselje za raseljavanje Radnjevac. Neka to bude, Zvonko, poslednje, s obzirom da je sve ovo što vi radite, građani Uba znaju, a i dužni smo da ponovimo, Zvonko Minić je i osnivač direkcije, neko ko je prvi, je li tako, i bio direktor s kraćim prekidima, i kada sve ovo govorimo, govorimo o nekom iskustvu, sve ovo što ste rekli uliva sigurnost, imate znanje, imate iskustvo i ne treba sumnjati da ćete uraditi. Ali industrijska zona i ono što vi preduzimate je takođe dosta zaokupilo pažnju javnosti i ono što sam rekla na samom početku, često me susreću ljudi, s obzirom da je ovo mala varoš i svi se znamo, odrasli smo ovde, pitali su me i zamolili da pitam Zvonka Minića, da je možda jednim drugim jezikom, možda ne previše stručnim, objasnimo gde, kako i dokle se stiglo. Vi ste se ove sedmice vratili sa jednog lepog putovanja, otišli ste tamo da vidite neke njihove slovačke, jel tako, modele. I kakvi su vaši utisci, koliko se to može ovde primeniti? Pa mi smo se opredelili da odemo do Slovačke zato što je to zemlja koja je bila deo istočnog bloka, što je pristupila da Evropskoj uniji neke 2002. treće godine, a po standardu su nam najsličniji. Dakle, za nas nije merodavna, ne znam, Švajcarska, Nemačka i tako dalje, zato smo se odlučili pogledamo Slovačku, a imali smo neke indicije da ćemo tamo moći da sagledamo te neke situacije. Međutim, ja nisam zadovoljan sa onim što smo videli. Ne, možda grubo rečeno da nisam zadovoljan, međutim,
Činjenica je da je kod njih sve praktično uradila država. Slovačka ima agenciju za kapitalne investicije pri vladi Republike Slovačke, već staje kakvog je uređenja, koji je zapošljao 140-150 visokoobrazovanih ljudi koji rade kompletne projekte za kompletnu lokalnu samoupravu i regionalni razvoj za Slovačku. A u lokalne samouprave oni imaju 2, 3, 4 čoveka za kontakt. Dakle, ja sam očekivao da ćemo mi negde naći sličan model po kome mi moramo da radimo, ali nismo uspeli. Dakle, kod njih su najveći deo posla završili slovačka vlada i investitori. Onda je lokalnim samoupravama lakše? Naravno da im je lakše, međutim mi nemamo slovačku vladu, hoću reći srpsku vladu koja nama može da završi kompletan posao, tako da osnovni zaključak je da se moramo oslanjati na sopstvene snage. A šta je model u Slovačkoj? Recimo, tu postoji neka poznata industrijska zona u Galanti, to je jedno 50 km od Bratislave, a pošto smo mi tih nekih 38-40 km od Beograda uz autoput, nekako je slična situacija. Međutim, u toj industrijskoj zoni je došao Samsung koji je zaposlio par hiljada ljudi i otvorio pogon na nekih 15 hektara. Samsung je rešio da se stacionira u Slovačkoj gde će proizvoditi kompletne delove za centralnu i jugoistočnu Evropu. Znači, ta priča je gotova. Nisu mogli Slovaci da dovuku taj Samsung upravo tu, zato što su oni nešto specijalno nudili, nego se investitor odlučio za to. Tako da, neka realna procena je, što se opštine VUP tiče, da mi treba da budemo predusretljivi, ponudimo više od okolnih opština. Inače, ako će investitor da ide za Niš ili za jug Srbije ili za Suboticu, ako procenjuje da mu je tamo geografski interes, tu nema šanse da se nešto ozbiljnije uradi. Dakle, u toj opštini, da kažem, Galanti, jednostavno, ljudi su imali neki stari fabrički pogon koji su preuredili za potrebe Samsunga i rentiraju ga za neke sitne novce. Sve ostalo ljudi su, znači, investitori Samsunga su kupili zemljište, izgradili objekte, zaposlili ljude, obučili, zaposlili ljude i počeli svoj biznis. Uz takve industrijske zone se po pravilu grade koje kakvi konsignacioni centri, oni to zovu logistički centri, a to su znači sistem skladišnih prostora od 15-20 hiljada kvadrata. I to je isto bila privatna inicijativa. Čovjek je kupio 10 hektara, podigao skladišni prostor i počeo da rentira i da izdaje. Imamo jednu opštinu, ja mislim da se Srede zove, koja je nešto više kao lokalna samouprava uradila od ostali, ali to je sticaj okolnosti da se oni imali neku veću i moćniju fabriku, prostraniju koju su mogli da izdaju, pa malo imaju veći prihod negoli što je to slučaj u drugim opštinama. A šta je suština našeg modela? Da mi praktično nemamo neku podršku republičke vlade. Postoje tu SIEPA i još neke institucije koje se bave privlačenjem stranih investitora. Međutim, uglavnom za prostore koji su na neki način bar polupripremljeni za investiranje. Tako da smo mi praktično procenili, pošto teče izgradnja autoputa, čuli ste da je ovaj ugovor sa Kinezima ponudio neki rok od 38 meseci da se završi deonica Ub-Obrenovac i, ne znam, Lajkovac-Ljig. Znači, mi očekujemo da možda je objektivno za neki 4, 5, 6 godina da će biti završen taj autoput. Znači, mi imamo 2, 3 godine vremena da pripremimo tu industrijsku zonu koja će tek postati interesantna. Možda će neko ko prati zadnju autoputa, planira da negdje u blizini Beograda investira, doći da se interesuje već iduće godine. Tako je. Znači, naš je cilj da uradimo urbanistički projekat koji opredeljuje gde su tih 100 hektara za izgradnju industrijske zone, šta su prilazne saobraćajnice, koliko to sve košta, a odredili smo, kako da kažem, model podelu nekoliko faza, tako da otkupom jedno 30 hektara u ovoj godini, ja mislim da smo mi već na jesen spremni da nekome nešto ponudimo. Kad kažete, Zvonko, otkupom, imali neko da nudi? Pa pazite, niko još uvek ne nudi ništa. Mi smo pokupili kompletan popis vlasnika tih parcela, znači ima ih preko stotinak i ući ćemo u proceduru pregovora s ljudima. Još uvek se radi urbanizam, znači on mora da ide na komisiju za planove, mora da ide na skupštinu. Postoji jedan mali problem
što je republičkim planovima planirana izgradnja nekog gasovoda duž trase autoputa koji tu prolazi negde u blizini te buduće industrijske zone i zahvata jedan deo, pa je ostalo da planeri sada u narednih 10-15 dana pokušaju da usaglase te trase da jedna drugoj ne smeta, a svakako da ne mora da smeta, pa ćemo onda nešto konkretnije znati početkom februara. Kada budemo napravili sledeći sastanak radne grupe, ja ću vas svakako pozvati da vam onda prezentiramo neka konkretna rešenja. Posle toga bi mogli malo da skupimo te vlasnike, da ljudima objasnimo čemu se radi, dakle, i ići ćemo na neku proceduru izuzimanja zemljišta, mislim da nam je svima to ozbiljan zajednički interes. Što se tiče urbanog naselja? Urbano naselje, juče su bili obrađivači, imali smo jedan kraći sastanak, da kažem, konsultacije na temu veličine tih parcela, nekih rešenja objekata društvenog standarda. Dogovorili smo se da obuhvat plana proširimo za deo saobraćajnice koja izlazi na Lipnjak, jer je prethodnim nekim planovima planirano da od 8. marta ulica saobraćajnica preko Murgaša izlazi negde na vrh Đunisa, gde je kuća Pezajeca, tu negde ona ulica prema Ravničkoj, međutim to je dosta tesno za izlazak na autoput, tako da ćemo se odlučiti da tu trasu praktično glavne saobraćajnice ispravimo dole duž one raskosice kod Lipnjaka, tako da za to treba da se malo proširi obuhvat plana i sve, da kažem, na neki način teče po planu. Negde polovinom februara ćemo isto održati sastanak radne grupe koja je zadužena za praćenje tog projekta. Tu će biti uključeno nekoliko ljudi iz tog kraja koji se raselja, dakle Radljevo, Šarbane, Stublenica, Brgove, predstavnici mesne zajednice itd. I onda ćemo znati otprilike neke konkretne podatke. Ono što je juče već bilo poznato, da otprilike na tom prostoru koji smo mi obuhvatili planom detaljne regulacije može da se formira oko 250 parcela veličine desetak ari. Tako da, znači, to je bitan posao, jer prva obaveza opštine u ovoj godini je da u kontaktu sa elektroprivredom spozna šta se zapravo događa sa izgradnjom i otvaranjem ugljenokopa Radljevo. Dozvolit ćete, nisam nešto primetio da aktualna vlast baš preterano pominje Kolubaru B i Radljevo, više se pominje B3, ne znam, Drmno i ne znam koji treći projekat, dakle ovo je nama veoma važna. Znači opština mora inicirati i požurivati ove važne. Naravno, naravno. I rekli ste to će biti već februar mesec, je li tako? Da, da, mislim da je neophodno da se na te teme krene odmah u razgovor. Sve ovo što smo rekli zvonko, verujem da su gledaoci to zapazili, ovo što ću ja konstatovati, pred vama je dosta posla i dosta obaveza, ne sumnjamo da ćete ih jedan po jedan, možda i nešto i paralelno odraditi. Mene na samom kraju, direktore Miniću, interesuje, ja sam na početku emisije rekla i zahvalila što ste nas ugostili da odradimo emisiju, i vi niste često u ovoj kancelariji, da bi sve ovo uradili, koliko ste na terenu, koliko je bitno da je direktor Direkcije za izgradnju i uređenju bude na terenu, da se sretne sa ljudima, da ima jednu sliku i gde su ulice, gde je kanalizacija, gde je to naselje? Pa bitno je sve. Prvo je bitno pregledati projekte po kojima se radi, tu smo dosta problema imali. Uđete u izgradnju, vidite da projekat nije odgovarajući, to vam zakomplikuje situaciju, proširuje poslove i onda ste u problemu u pogledu poštovanja zakonskih nekih propisa. A što to govori, direktore? Ovi koji pišu projekte, gde tu problem nastaje? Pa to je problem u nabavci. Zato što svako nudi što nižu cenu da bi dobio posao na tenderu, a onda za male pare nudi mali kvalitet. I to će biti veliki problem i novog zakona o javnim nabavkama koji predviđa da i te male i nabavke male vrednosti malte ne oglašavate, objavljate, tako da može da vam konkuriše neko iz Pirota, iz Surdulice, iz Subotice. I nije problem što će neko da konkuriše, problem je što će mnogi koje ne poznajete da dampinguju cene, znači da ih toliko spuste, a posle će da vam otimaju kroz količine i kroz kvalitet i kroz
cene rada, to je veliki problem. A na vama je da prepoznate? Pa ne možete vi da prepoznate kad neko zadovoljava uslove konkursa, ponudio najniže cene, vi nemate šta da prepoznate. Možete da prepoznate sutra kada vam na terenu ne ugrađuje materijale koje je ponudio, nego materijale znatno niže kvaliteta, a onda treba angažujem 10 ljudi da ih prate, ali tako kao stražarna služba, to je veliki problem. Ali mora li direktore uvek najniža cena da bude izabrana? Pa dobro, ne mora najniža cena, ali ne nabavljate vi vasionski brod. Direkcija ima 100 nabavki godišnje. Za nešto što je mnogo važno, treba da se ozbiljno pozabavi. Ako bi se sitnim nabavkama bavila u detaljima, nama bi trebale službe i ekipe, pazite, sve to košta. Deo odgovora na vaše pitanje i u ovome što sam rekao. Ako se bavimo procedurama, projektima, to je kancelarijski posao, onda ne stignemo da obiđemo teren. S druge strane, vrlo bitno je preduprediti neke probleme i na terenu. Imate izvođača koji jedva čeka nešto rade popodne ili subotom, nedeljom, kad moje službe ne rade. Moram ja da budem dežurni 24 sata da bi posao tekao normalno, je li tako? Otkud znam ja da li je neko, da kažem, prošao neki putni pojasom 2 ili 3 puta, ili da li je ovde ugrađen baš taj materijal koji je ponuđen to kvalitete i te klase. Znači, ne možete vi da stignete da ispratite svako vozilo koje ste postavili na održavanju lokalnih makadamskih puta. Uvek se nađe neko ko malo voli da skrene prema sebi. Kad se pojavi direktor, malo je drugačije. Kad se pojavi direktor, dozvolite, ja bih trebao sada samo da trčim na teren i da se slika kako sam ja to baš mnogo važno, kako ja to sve radim. Ovako mi radimo i guramo, obezbeđujemo pare, a neko se drugi hvali na terenu. Mislim, imate i vi te nepravde. Ne može neko da ne zna uopšte nub da projekte izgradnje ulica puteva, da projekte održavanje puteva, vodi direkcija na čelu sa sadašnjim direktorom. Isto je juče vodila direkcija sa drugim direktorom. Znači, to što valja, zavisi od nas, kao i sve ono što ne valja. Za to smo odgovorni mi, nije odgovoran predsednik opštine za loše održavane puteve. On je odgovoran za pribavljanje para, za ostvarenje budžeta i za neke posle svog domena. Za sve ostalo što je nadležnost direkcije je odgovorna direkcija, ali i zaslužna. To hoću da naglasim. I to moraju da shvate. Ne može neko priča kako, eto, da nije bilo njega, ne bi se, ne znam, uradilo ovo o čemu smo pričali. Pa nije tačno. Jeste to deo, naravno, dogovora i politike, ali svakako onaj ko neposredno sprovodi, to je najodgovorniji. I ako valja posao i ako ne valja. Znači, za komunalnu higijenu na Ubu odgovoran je Đunis. Za manifestaciju u kulturi, sportu, ustanova za sport. Jasno. Naravno. Ne znam da li vam se omakla ili prosto ste to želeli da kažete, održavanje puteva u zimskom periodu, ova zima, za razliku od prošle, prilično lepa i blaga, dobro ste prošli po pitanju zimskog održavanja? Nismo još prošli. Mislite da će februar? Da, pa nemam što da mislim, prošle godine je bilo najviše problema upravo u februar. Mi smo spremni, uradili smo nabavku, postoji mehanizacija koja je stalno, da kažem, na... Mobilna na uzovu nekom, znači kad je angažujemo i ne očekujemo nikakve probleme. Ukoliko bude zima blaža, utoliko ćemo manje novca potrošiti. Ono što sam primetio, a činjenica verovatno jeste, da bi mnogo više morali sredstava da utrošimo na bacanje soli za razbijanje snega i leda, a ne rizle. I mi smo u ovoj godini upravo i pokušali da minimiziramo rizlu, međutim, dosta nam je rizle nanela i ova služba koja održava regionalne puteve. Tako da upravo zbog ovih naših šahtova i gradskih ulica smo smanjili maksimalno rizlu tamo gde je najneophodnije, a vidim da se na zapadu rizla nigde ne pojavlja. Znači, to je isključivo soj, ti posipači, voze, fest i tako. Tako da tu možda će to malo više da košta, ali moramo na neki način unaprediti posao. Ono što možda ti nisi pitala, ja sam hteo da kažem, to je upravo da ovih 2-3 važna projekta, mislim pre svega na toplifikaciju, jer taj projekat poručivanja izrade plana je išao preko direkcije, industrijska zona i urbano naselje, traže ipak jednu malo širu i konkretniju priču i o tome će biti prilike kad se završe projekte. Mi očekujemo da će projekat toplifikacije grada biti završen u roku od 15-20 dana, znači do kraja meseca. Tu se već neke i vrednosti znaju, znači da ta neka naša mreža
će da košta možda do 20 miliona, ali sa konkretnim podacima po tome da će imati potrebe da vas pozovemo, pa da taj projekat i jedan i drugi, treći malo konkretnije prezentiramo javnosti. Zvonko, hvala puno. Ovo su, poštovani gledalci, bili argumenti koje smo zajedno uputile na prvo mesto direktor direkcije. Verujemo da je bio dovoljno ubedljiv i da ćete mu poverovati. Mene je, da budem iskrena, ubedio. Hvala puno. Hvala vam.